Gošća 52. izdanja emisije Svoj na svome sa Nenadom Milenkovićem je glumica Iskra Brajović. Mlada umetnica koja se od skora nalazi u blagoslovenom stanju ispričala nam je sa kakvim se problemima suočava zbog interesovanja medija za njen brak i trudnoću. Otkrila da još nije izašla iz senke svog oca Voje i da verovatno nikada neće. Prokomentarisala nam je koliko je na nju uticao odlazak bliskog prijatelja Dragana Nikolića koji ju je zvao ćerkom, ali i to da ju je pozilo i da je morala da pije lekove posle nekoliko minuta gledanja jednog od rijalitija. Pa da, pa to je, kad sam to pitala kao jel se bira mesto, kao gost bira mesto, onda sam kao shvatila kao aha, Svoj na svome, pa da, ovde sam Svoj na svome od skoro, ali se baš osjećao kao da sam od uvek, zato što je mnogo lepo i prijatno, blizu nam je, moj muž zna gazdu i tako nekako uvek kad dođem imamo jako srdačan doček. Čak smo i kuće pre nego što je smelo da izlazi uopšte dovodili ovde i držali ga oko za stolom i tako. Nekako ima neku atmosferu, starinsku, kafansku atmosferu koja je lepa, u smislu odkariranih stoljnjaka, do celog prostora unutra, slike poznatih glumaca koji su tu nekada sedeli, Dragan Nikolić i tako. I nekako ima tu vrstu šmeka koji fali mnogim mestima i zato se ovde osjećam baš dobro, osjećam se Svoj na svome. Jako, jako. Ja sam se stalno šalila kao mala, to je Dragan i ja smo imali tu internu šalu, kako u stvari on moj tata, ne Voja. To je stalno mene ubeđivo kad sam bila jako mala, kaže, slušaj, nije ti Voja, otac ja. I onda samo kad se vidim, ne kaže, ćero moja. Tako da je meni to od jedan put odsustvo, kao mog još jednog oca iz života, nešto što uopšte ne prihvatam. Pre neki dan je bilo na televiziji neka emisija, onda sam čula, nisam gledala, samo sam čula njegov glas i potpuno sam, ja sam rekla da baš Siniši imam, rekla sam, meni je neshvatljivo da taj glas ja više neću čuti uživo. To je nešto što uopšte ne mogu da pojmim. A meni je bilo strašno što je toliko dugo trajala ta agonija, bolesti i što stalno su postale nove nade da će biti dobro i meni je to, baš mi je nekako kao neko najbliži što mislim i jeste u stvari od glumačkog nekog sveta generacije mog oca, da, on jeste najbliži u stvari. Pa jeste, ali zato što meni je to prije bilo isto važno u samom mom obrazovanju glumačkom, što sam mogla da nađem zapise nekih mnogo važnih i velikih glumaca kojima, nažalost, nisam bila savremenik. Nisam mogla nikada da ih upoznam i onda sam mogla gledam snimke da vidim kako su to nekada radili veliki glumci. I to je nešto što isto značajno, što neko ko je, ne znam, mladi lekar ne može da vidi snimak kako je neko pričao, može da pročita njegovu knjigu, ali mnogo znači kad se to vidi kako se neko odnosio, kako je neko pričao, kako je neko imao pokrete, koje uzrečice i kako je bio na sceni. Meni žao jer sam ja tako je tu generacija kad dosta onih nekih stvarno velikih imena su već bili u odlasku. I znači mi što upravo to da se ne zaboravi ta boja glasa i sve, imaju snimci što su glumci tako povlašćeni. Biće sve u redu, gazda, samo prsti da mi prorade. No, pelješimo taj vaš magacin, zamenimo robu i pravac Grčka. Nemeš da tvoj glavu. Pa je nave popaj, muzik. Mene tetka zaklula da se ne bavim politikom. Evropa u plamenu, a ti tu planduš, jel? Samo tarke kao što ste vi mogu da pale pun magacin. Ko je tata? A jesi li ti muzičar? Jesam. Jesi? A jesi? A jesi, a? Pa ne, kažem nisam. Furujete sa Švabom, a? Šta lupaš bre, Boško? Ajne bandite, mi tajne drvo je na tebe po glava. Tu. A mi slučajno, jesi mu rekao? Zna to. Da se niko nije maknuo. Mak se komunista, a dobar čovjek. Sve što treba ispočita, tu smo. Pa zato što je svači prijatelj u kući stalno ima. Ja sam se rasplakala kad sam čula za smrt Bate Živojinovića i rekla sam mami, kao Bože mi oprosti deda da mi je umro, nikad ja mislim njega nisam upoznala. Ali ja sam toliko svaki film njegovi seriju gledala po 1000 puta, toliko brat i ja smo stalno citirali. Ja ne znam, iz Ćao inspektora koji je uvek bio omiljen i ovakav film za šalu i to.
kao meni kad sam to čula bilo potpuno, i sigurno se cela Srbija tako osjeća zato što im je stalno u kući kroz televizor i kao neki komšija, rođak, kao da je otišao neko ko je stvarno emotivno blizak njima, ne neko koga znaju samo preko ekrana. Sad do kraja sezone imam još 3 od 4 svoje predstave, pošto sam jednu morala da otkažem, to je da nađem alternaciju već. To su Konje biju zar ne, koju ću nastaviti da igram od verovatno negde decembra, januara, šta znam. A ove ostale predstave zbog pa trudničkog bolova, znam, pa da. Znam, nego šta se tražilo od tebe na Instagram predstavu? A, pa predstava je, predstava je po filmu, znači neprestani ples. Aha. Od početka do kraja predstave nema nijedan izlazak sa scene i sve vreme su plesni koraci. I ja sam se prosto pobojala, pričala sam sa doktorkom, prosto nije nešto što mi je nužno, mogu da pauziram, divno je što je koleginica odmah uskočila, što se dobro snašla, već imali jedno igranje, tako da s te strane mi to puno pomoglo. A ostale predstave mogu da igram, to su Bajka o pozorištu u Zvezdari i U slavi Lopuže i Opasna igra. To ću sad do kraja sezone, imam još po 1-2 izvođenja i onda idem na Trudničko, tamo znači oktobar, novembar. Posto ga se vraćam. Ne bojim se zato što sve što mi ode, nešto drugo će mi doći. U principu uvek imam taj stav za sve stvari u životu. Ima sve, ima razlog što ode od mene. Ako mi nešto nije suđeno i ne znam, izgubim neku ulogu, pa dobro, dobit ću nešto drugo. Uvek se nešto zatvori zato što se neko drugde otvori. A u principu imati porodicu je mnogo veća stvar nego imati karijeru, zato što tu karijeru ne možeš sutra da pomaziš po kosi, ne možeš da razgovaraš sa njom, ne možeš da te gleda kada ostariš. A porodica je ipak nešto što, zbog čega smo svi mi ovde. I prosto mi je bilo suludo da razmišljam tako kao neke koleginice, da čekam, ne znam, 40 neku godinu i onda kao se čudim što ne mogu da... Pa ne mogu zato što žene imaju taj biološki sat. Mi smo tako napravljeni od strane prirode. Ne možemo mi baš da sad to biramo kada nam se desi, ali bolje je ipak u nekim normalnim godinama. Pa mama je odmah sumnjala da sam trudna. Čim je bila udaja, rekla, ti si trudna? Rekla, nisam, stvarno nije uopšte tad bilo, nisam znala uopšte tad, ja sam te kasnije otišla na pregled, sve se to ustanovilo, ali u principu su jako radosti, nešto su brzo dobro prihvatili Sinišu, on im se dopao, valjda, ne znam, na keca, valjda neko konačno normalno. Da, ja ću da čuti kako. To među nama, mislim, i onda je bilo kao, evo ga, neki normalan čovjek, kao super. Tako da su sve što donosi neki naš zajednički život prihvatili div. Samo mama se ljutila što sam je toliko kasno rekla, jer ja sam čekala ono kako babe kažu, 3 meseca prođu, onda pričaju s njima da bude sigurno, da se nešto ne zakomplikuje. Otkud znam, živimo u svetu, mislim, bilo bombardovanje, siromašeni uranijum i žene malo pa imaju neke komplikacije. Prosto sam ja htjela da sve to bude, hvala Bogu, zdravo kako treba sa trudnoćem i onda da kažem dalje ljudima, da kažem, mogu sad govorim cijelom svetu, da mama naravno koja radi Mileva svim već komšijama i onda, onda sam rekla mogu i za novine, već sad više ne vredi kriti i onako svi znaju, već se i vidi i tako šta mi sad već mi ne vredi kriti. I onda se uvijek si... I onda naravno se uvek kajem što nisam povukla ručnu, jer na primjer desilo se to, ja sam se toliko iznervirala jako, ja inače sam sad u trudnoći imala velike mučnine i tako, povraćene, ja sam posle čak jedne pauze, na primjer nedelju dana gde uopšte nisam imala mučnine, ja sam povraćala cijelo jutro, zašto? Zato što sam se uveče toliko iznervirala kada sam videla da su na raznim stranicama stavili vojnu sliku moga oca i tekst Iskra čeka bebu. Kao da čekam, Bože me prosti sa oce. Toliko je to bilo nenormalno. Čak da su stavili nas dvoje ili... Ima slika sa svadbe koja je objavljivao storije, mislim, gde smo i nas dvoje, muž i ja sa tatom ili tako nešto, da smo sa roditeljima. Pa, da se shvati kontekst. Ovako je to sve delovalo baš nekako nenormalno i uopšte nije bilo lepo. U krajnjoj, ako ja čekam bebu, onda sam ja u vestima, ne. A nije ni tata dao nikakvu izjavu pa da je sve to vezano za njega lično bilo, nego to je jahanje, bukvalno po poznatom imenu, rabljenje njegovog imena. Bolje će prodo novinu ako se rabi njegovo ime,
tek tako i njegov lik i onda baš nekako to je nešto što meni ne prije. Ja sam se užasno... I onda su dole naravno bili komentari. A, da nije otac ovaj, da nije ono i krenula je švanska serija, onda... Da, i onda sam se toliko nasikala, sam shvatila kao, ma mislim, ne vredim, ili nikad neću davati intervjue, ili ću prosto kao i svaka javna ličnost da se pomirim sa tim, da dok postoje javne ličnosti, postojaće ljudi koji u želji da naprave senzaciju blate po tim javnim ličnostima i uvijek će postojati oni ljudi koji sede za kompjuterom i čekaju da napišu kao, baš je odvratna, kao, na primjer, ta lepa glumica čeka bebu i mjesto da sad napiše kao lepo, nebitno, ko je daje, ali kao rodit će dete sebi, bit će srećna, ne, kao lepa, znak pitanja. Pa šta tebe briga, pa dobro, nisam svako lepa, ni ni meni svako lepo, ali šta ima veze? To je neka floskula koja se napiše lepa glumica, šta se on kači? Ja isto to znači kao neke ono, krtice, ono, u malim nekim prostorima, kao, ako ti, to, čak mi i ta statura nekako ti ima štarijama malo, sve im je tako nekako, ovako, da, tako na badi, kao, čekaju da neko ima neku vest, po mogućstvu lepu, da bi po tome mogli da napišu, kao, fuj. Mislim, meni je to grozno, to je, ali to je hajka koja prati svaku javnu osobu, pogotovo dete, neke javne osobe, tu nema, niko nije pošteđen, to je, uz nagovaranje, nije on čovjek, je on, iz senke, takav moj posao, preko kompjutera, dizajnira, tekonski, to radi to što treba, onda pošalje nekome i onda njegov rad negde osvane kao neki projekat finalni, ali nije nikad njegovo lice se prikazalo. Čak kada piše da je autor, dizajn je njegov, ne piše i nikad nije face, onda čak on na društvenim mrežama, tipa Facebook, ne možda jedna svoju sliku gde se vidi on. Tako da nije to baš bilo na prvu loptu prihvaćeno, ali je shvatio da je prosto priroda mog posla takva da je neminovno da ako ja, da će biti samo još gore ako ja krijem ko mi je muž, ako krijem slike, da će se to dići mnogo veća pompa i da će staviti tatu, da će staviti ko zna koje neke izmišljene isto koje su mi pripisivali. Ovako, kad se bar vidi čovek, neki lepi, mladi čovek sa svojim imenom i prezimenom koji stane tu, onda bar shvate da tu nema ništa intrigantno, ništa senzacionalistički, prosto to je koje i to, eto vam na. Pa ja ga stavno zavitlom za to da kao će od raznih tako i sportista žene koje su tako napravile svoje imeno ni na čemu i tako, toga ja stavno isto da. On ima zdravi stav od mene po tom pitanju. On je potpuno svjesno, pa u smislu da se da ga tu ne potrese. Čak da on smiruje mene kao, pa dobro, šta te briga, pa piše gluposti. Uvijek biti neko ko će piše neke gluposti, šta je. Sada ti to interesuje. Sada ti i ja se volim, verujem jedno drugom. Kad ima povjerenje između nas, onda je sve drugo potpuno besmisleno. Laju prazno. Pa nikad se neće izaći, pa ne vredi. Pa evo razne druge ličnosti koje su mnogo starije od mene i sa mnogo boljim i većim karijerama od mene i se napiše čerka na i sin. Prosto, to je jedna neminovnost. Meni je samo žao zbog toga, zato što nosi jednu lošu stranu. Priča, to je drugačije shvatanje mene. Prvo, ja uopšte nisam toliko bliska sa samim ocem. Ne znam, sam me pitao se ništa, ja voli on, ne znam toliko kompjuter koji ne znam. Ja sam svim da živim od 94. Znači, ja uopšte nemam tu vrstu bliskosti. Prvo, nemam ni profesionalnu podršku, nikad nisam imala. Ne želim se od toga, gradim svoj put sama, ali potpuno sam. Uz prijatelje, podršku, kolega, ovog, znači, s kim lepo sarađujem. Nekad on će svako da pomisli ko me ikad vidi u nekoj ulozi ili bilo čemu, reći, a dobro, to njeme on namašta. Nikad ne uzela, znam, rekao. Čak evo pa pogledajte kraj meni, on igra u toliko serija i ne znam, njegova žena, gdje sam ja? Ako to nije dokaz, ne znam šta onda treba bude, ali to ne vredi, to je jedan automatizam po kom ljudi razmišljaju, a on je tekao na taj nivou. I to je meni žao, zato što ja znam kroz što sam ja, primjer sa mojom majkom i bratom prolazio te 94. kako živimo, koliko smo sve stekli sami, i onda kao najlakše nekom prepisati da te neko gura. Pa nije, ne gura. Thank you.
i onda će on videti tvoj celulit, tvoje ravne tabane, salo na stomaku, mladeže, modrice, sve. Vidi, Nikola, ti to ne razumeš. Ja sam iz doktorske. Nisi ti tako loš, Tošiću, znaš? I znam da ti prije da to čuješ. Laku noć. I da znaš, ne duguješ mi ništa. Možda neko piće. A kad ćemo na to piće? Jednom. Za jedan dan mogu kom reći u tom času. Film Manion takav je moja najveća transformacija i moje vatreno krštenje, jer film izašao krajem 2011. ali on je zapravo sniman 2007. Po drugim imenom. 2007. ja sam kad bila druga godina fakulteta, tek završila, to je bilo leto druge na treću. Ja sam, imam i dalje, čuvam papir gde su mi kao dopust fakulteta da snimam, kao, jer do treće godine kao nema, ima zabrana snimanja, kao dopust da snimam. I molba njihova, kao zato što je to glavna ženska uloga, pa ne znam, i cijelu tu prepisku produkcije i fakulteta ja i dalje čuvam, zato što je to stvarno bilo moje vatreno krštenje. U tom trenutku sam mislila da će karijera mnogo brže da mi krene, zato što kad dobijete na drugoj godini glavnu ulogu, to zvuči stvarno spektakularno. Posle ga taj film izrezan, ta uloga više nije toliko velika koliko je bila, izašlo je dosta kasnije. Ali opet ja to smatram nekim svojim uspehom, nisam uopšte, nije da nisam ponosna na tu ulogu, zato što od vizualnog izgleda do svega načina na koji se držim i sebi jedna, da, napravila sam jednu transformaciju koju nikad posle toga nisam imala priliku tako da napravim. Prosto je sve nešto igrano. Nije Boško takav. A Joki nije. Vidiš, on operiše u Beovu vozu, pravi se na, prema Novom Sadu i Plančiću. Da i nađi to gološ i smesti mi za vrat. Napada, zavodi i u srce ranjava tetke iz voza za pare, pa ne mogu da verujem. Zove se Boško Pavlović. Hapšen je suđen zbog prevare. Alo, zdravo druže. Da, znam ko je on. Moj čovjek će ga uhapsiti bez brige, budu. Gde ti je drugar Bole Kalifornije? Ne znam, nisam ga baš dugo vidio. Ajde, nemoj da lažeš, znaš. Ne poznaš? Ne. Ko ste vi? Inspektor Gavrić. Nemoj da mi biješ, molim te. Boško, ja znam sve Gavrine prijatelje. Kako to da ne znam tebe? Nisam ja Gavrin prijatelj. Ja sam prevarant. Želim da bude živ i želim da bude bez jaja. Kupava! Ali opet je to moje lice u Vojnoj akademiji, to je uniforma sa mojom glavom i mislim i medicinska sestra je sve to nekako moja uobičajena glava. Tamo sam imala oformanu kosu, nacrtane debele, potpuno drugačije obrve, styling koji nikad ne bi obukla privatno. Način govora, držanje, lagu, glasa, sve je to neka osoba ta Kaća, ništa nije iskra. A opet trebalo je opravdati da deluje prirodno i da se veruje, ne da bude kao imitacija nekoga. Pa vidjet ću, meni je verovatno da neki početak novembra termin da se porodim i da mi taj deo porodinskog, taj prvi deo porodinskog prođe, ali u principu posle toga imam par nekih ideja. Ovako, u smislu, malo bih voljela da stvar pokušam da uzmem u svoje ruke, da neke ili projekte pokušam sama da pokrenem ili da uradim neku monodramu ili da se nekako ponudim pozorištima ili nešto da uradim što nisam do sad. Prosto da pokušam s nečim novim. Da probam, možda upalim, nikad se ne zna, ali svakako ja mnogo volim da radim i meni će tih par meseci nerada doći kao
kao godine. Meni je to jako neobično da ne radim, tako da mislim da ću taman to trudničko da iskoristim, da smislim neke ideje i da jedno čekam da radim posle. Vidim da ljudi sad sve više pribegavaju tom sistemu putućih pozorišta. Ja nekako se uvek, ja sam imala jedno jako loše iskustvo sa pokušajem da napravim svoju predstavu. Svakako, imala sam jedno, da, čudno loše iskustvo, prosto nekako, prosto bih to podkarakterisala, podvela pod izdaju na profesionalnom planu, ali izdaju na privatnom nivou, u smislu izdaju nekog ko privatno ne bi očekivao. Tako da s te strane sam se onako malo zaplašila kako to sad izgleda prosto s prijateljima raditi, s nekim bliskim osobama, šta ako se tu dese te neke nesuglasice, onda dođe do izdaje nekih prijateljstva, nekih ljudskih veza, što je opet nezgodno jako. Ja nisam inače neko ko se uopšte bilo s kim svađa i bilo s kim nešto na bilo koji način pravi negativno. Ne poznajem čovjeka za kog mogu da kažem ja s njim ne bi radila ili ne znam ja, baš ne bi što to je. Mogu sa svakim. Ali imala eto tako neke iskustva gde sam ja dobila neki šamar onako neki ljudi su dobili jedan iz ljudskosti kod mene i zbog toga sam se ja pobojala kako sad funkcioniše taj rad samostalni. Međutim, dala bih šansu, samostalno nekim drugim osobama, ali dala bih šansu tome jer vidim da to jedino uspevam. Znam dosta svojih kolega koji su upravo napravili takve priče koje su dobre. U krajnjoj liniji, ja sam se dobro osjećala prošle godine, mi smo sa Slavijom išli na turneju po Crnoj Gori. I išli smo po malim mestima, Pljevlje, Berane, pa dobro, bili smo i u Nikšiću, u Tivtu, i tako smo baš imali turneju po cijeloj Crnoj Gori, znači od Primorja do gore planine, i vidim koliko su ljudi željni pozorište, koliko smo divno dočekali. Ti direktori tih domova kulture gde smo igrali su rekli dođite nam opet. Publika se jako radovala. Vidim, malo se putuje po unutrašnjosti, malo se igra, postoji 3-4 grada koji su onako udarne tačke, a ovo druga mesta su zapostavljena, tako da nije to loš sistem što rade moje kolege, zato što plemenito je. Ljudi su željni da dođu i da gledaju nešto drugo, osim ovog užasa što im nudi televizijski program kad su u pitanju reality i ostalo. Prosto je malo ljudima potrebno neki odušak od toga. Ni pod kojim, naravno. Čak ni cifre neko. Ne, možda nema načina da mi sad daju planetu Zemlju kao celu. Ne. Juče sam slučajno bez veze gledala sam neki film sa Schwarzeneggerom kog obožavam, inače ako se to po meni ovako ne bi rekla da obožavam Schwarzeneggera, ali gledala sam neki njegov film i onda posle toga u vrćenju kanala mi je ostao jedan taj reality. Ja sam se toliko loše osjećala, ja sam morala popijem klometol, onaj lek protiv mučnine, posle zaista fizički mi je muka od toga što sam videla. Od nekih ljudi koji ni zbog čega dobijaju prostor na televiziji, od ljudi koji sebi dodaju da budu onaj master of puppets, da sedi, koji se ti igra, aj sedi, aj ti skini se, ajde. Meni je to bilo toliko strašno, ja sam se zaista potresla, sad je meni to smetalo, ja sam se juče potresla kad sam to videla. Žao, imaću ja dete svoje, da misli dete mi bude to. Pa verovatno može, ali drugačiji je koncept, prosto. Sve je otišlo u bestrag onog trenutka kad su beznačajne osobe dobile svoj prostor na televiziji. Pre neki dan je neko zbog Titovog rođendana okačio na Facebook lepotice koje su žarile i palile u Titovo vreme. I tu su bila, ne znam, Beba Lončar, Olivera Katarina, Marija Baksa i tako. I mi je to bilo jako zanimljivo da vidim. I to su stvarno neverovatne lepotice. Zato što mi je to paralela sa realitima. Znači, to su žene koje su žarile i palile Jugoslavijom. Jedna je bila misica, jedna je bila glumica, jedna pevačica i tako. Sve su bile stvarno, potpuno prirodno lepe, produhovljene, imale su dobre karijere, stvarno. A sad da se napravi... Da, a sad da se napravi 10 žena koje žare i pale Srbijom, to ne bi bile, a treba mladih, znači to nešto do 30 godina. Ne bi tu bila ni jedna sportistkinja ili ne znam, glumica ili neko vredan ili neko uopšte normalnog izgleda. Ne, to bi bila revija, plastike i besmisla nekog koji... To je meni poražavajuće.